da sredimo kosu. Jao, gde si me sada našao? Ajde, ajde. Sam... Oh, može. Može. Natalija, pre svega, čestitke na uspehu koji se dugo čekao. Kako je bilo čekati ga toliko dugo i kakav je sada osjećaj? Pa kakav je osjećaj? Divan je osjećaj, naravno. Dugo čekali, mislim da smo više dugo radili. Imali smo, da kažemo, neku viziju, malo dugoročnu viziju za sve dobre stvari koje bi da se dese, treba vremena. A mi smo bili svesni toga i eto, posljednjih 7-8 godina posle operacije jetre koju sam imala sa svojim tadašnjim dečkom, sada mužem i trenerom, eto, imali smo zajedničku viziju da dođemo ne samo do ovog Grand Slema, već da budemo ovde što duže. Kako bi prokomentarisala svoju igru u kvalama? Čime si najzadovoljniji? Pa, generalno, moje slice igre je sada postala onako prilično, koji dugo već radimo, prilično prepoznatljiva. Tako da u kvalifikacijama su svi, kako god da prođem, svi su mi samo radili ovo. Jel? Te tako je bilo od Španaca mačete, od Japanaca samuraj. Tako da, eto, mislim da sam najponosnija igrom, slice igrom, koja je definitivno za ovu vrstu podloge. Naravno, nije sve samo do slajca, već i do odgovarajućeg momenta gde treba da se pritisne lopta, prepoznavanje tog momenta. Tako da na tome i dalje radimo. U kvalifikacijama je to bilo dobro, jeli? Ali eto, vidjet ćemo kako će biti dalje. Rekla si ne samo da se dođe ovde, nego da se tu i ostane. Šta misliš da je ključno da napraviš neki naredni korek da ovo bude konstanta? Pa mislim da već dugo radimo na toj konstantnosti. Konstantnost je nešto što svakom igraču treba. I sada, ako si 100% u svemu svakog dana, mislim da do tada tako može i tu da se ostane. Generalno, mislim da je evo posle korone, mislim ja sam još 2019. kao 160. Napravili smo taj korak, krenuli gore, nažalost korona je sve poremetila, samo mene, jeli? I onda, eto, ja mislim da je ovo prva godina, kako smo od početka godine krenuli malo onako konstantnije da igramo, da se igraju turniri, da se dobro radi, da se moje telo osjeća dobro, jer ipak korona je napravila taj mali problem gde si igrao, ali nisi igrao i onda to mi je najgori deo korone generalno bio. Tako da mislim da je ključna stvar samo red, radi, disciplina. Dobro, protivnica u prvom kolu je bila vice šampionka ovde pre dve godine. Moglo je i teže, ali moglo je, boga mi je, lakše. Šta? Pa iskreno, baš se radujem, zato što kada se ulazi na velika vrata i kada treba led da se probije, mislim da su ovo pravi mečevi za to. Imala sam sreću, nesreću da kažemo, ali po meni je to sreća da sam prošli turnir Hertogen Bosch igrala protiv Azarenke. Bila sam blizu, vrlo blizu pobede, tako da mislim da je taj meč prilično doprinao tome da se ja osjećam bolje, jeli? Tako da mislim da će ovaj meč isto tako biti i naravno idemo na pobedu. Taktički, šta bih rekla da je ključ za nju? Jak servis, naravno, ona ima da... Pa, definitivno, ali mislim da su mi, mislim, kako smo rekli, ona je visoka, tako da sa mojim slajsevima ću pokušati što više da je spustim dole, dropshotovima, promenom ritma, tako da verujem da bi je što više upasivila. Očekujem da će ona imati verovatno 10 plus aseva, će biti teško da se odradi break, međutim, sve karte su na stolu, tako da dajemo sve od sebe i idemo ka pobedi. Za kraj samo te pitam, kako ti se čini sve ovo? Fenomenalno, ja sam prošle godine ovde, nažalost, kao lucky loser već bila i mislim da je to, bilo mi je teško naravno vidjeti sve ovde, trenirati i tako to, ali da nisam igrala, jeli? Ali mislim da je prošle godine što sam ovde bila, onako i upoznala se sa kompleksom, dosta doprinala, jer evo već ove godine kada smo došli, mislim da energetski, mislim da smo u nekom balansu, tako da mi je jako lepo osjećaj i eto. Natalija, hvala ti i srećno. Hvala vam.